down to Rivers and go shopping. Yeah, it's a hair thing, it's a pink thing, it's a tech team fantasy. It's a hair thing, it's a big thing. Music, fashion, magic make us happy. Welcome to the army. I'm a storytime princess. Moje omiljene bajke. Zlatokosa, Mala sirena, Lepotica i zver. Nekada davno. Snežana i 7 patuljaka. Tako su lepe. Uz svaku princezu iz bajke i knjiga na poklon. Da li će zli kaktus car uništiti čudesnu šumu? Ili će čarobnjakov štapić i slikar paleta uspeti da je odbrane čarolijom? Pogledajte na našem novom DVD-u. Veličanstvena avantura i čuveni crtani film Čudesna šuma. U prodaji na svim kioscima. Za lepše školsko doba nova Ekstra Brac moda. Tajni agent je opšte uzbunan. Nova godina nije stigla. Neko je smestio Deda Mrazu. Ko je smestio Deda Mrazu? Ne znam ko je mogo da smesti Deda Mrazu. Tajni agent, dođite svi da zajedno pronađemo Deda Mraza i spasemo Novu godinu. Kakva Nova godina? Nema Nove godine! Uveravam vas da je Nova godina stigla, iako kalendari kažu drugačije. Samo vi glasajte za mene i sve će biti u redu. Kako je Manda ukrao Novu godinu? Hej, klinci! Nešto novo je na horizontu. Vaši omiljeni Ice Age 2 trenuci sada u svakom čipi kao pakovanju. Pronađite sve likove na 57 različitih super nalepnica ili 10 3D kartica. Sakupite ih sve i lepite u specijalan album. Čipi kao daje vam snagu za nove avanture. Iz novog filma Barbie 12 princeza koje plešu. Zamisli mesto gde je sve moguće, puno iznenađenja. Gde 12 sestara žive i igraju, zauvek srećne. 12 princeza koje plešu i hrabri obućar zaljubljen u princezu Barbie. Neka putovanja vas mogu odvesti na kraj sveta, a neka vam mogu otkriti potpuno novi svet. Dobrodošao u zemlju Minimoja. Za 2 dana će doći ljudi, uništit će moju kuću, baštu, moj svet i vaš svet. Artur i Minimoji od 28. decembra u bioskopima. Pogledajte ovu epizodu. Da li će ovo biti još jedan čupav dan? Ovo je slučajnost. Nisam baš siguran u to. Svaki put kada se prepirete, vulkan potpuno podivlja. Kažeš da smo mi izazvali erupciju? Magija petorke mora da vas drži zajedno, a ne da vas razdvaja. Žurka ispod vulkana. Sabir, dojuri ovamo. Izvini, pokušavam da zaspim.